Dobroveče, dobrodošli. Gradske priče večera se bave slikom, urbanističkom slikom grada Niša u 2021. A boga mi i u ovoj 2022. godini kako izgledaju planovi za tu urbanističku sliku grada u godini koja je pred nama, a boga mi šta je prethodilo na prethodnim skupštinama. Da li je bila smena ili je bilo unapređenje? O tome večera sa našim i vašim gostom Miroljub Stanković, načelnik uprave za građevinarstvo grada Niša. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Jel ste smenjeni ili ste unapređeni sada? Pa, praktično unapređen. A šta ćemo s onom smenom? Pa to je taktički bilo da bi mogao da pređem na jednu dužnost, mora da prestanem da budem na drugoj dužnosti. Kako izgleda sada ova nova dužnost? Je li se mnogo razlikuje od prethodne? Ta nova se mnogo razlikuje, ali za mene to nije iznenađenje. Ja sam pre nekoliko godina bio zamenik načelnika uprave za planiranje i izgradnju, a sada sam načelnik uprave za građevinarstvo. Tako da sam taj posao u svojstvu drugog čoveka već radio 4 godine, a drugo, naše gradske uprave, kojih ima samo 6 sada, a bilo je 15 sekretarijata i jedna uprava, znači od 16 na 6 je smanjeno pre tačno godinu dana, predstavljaju koncentraciju aktivnosti u pojedinim oblastima. U mojoj oblasti, oblasti građevinarstva, to znači da se na jedno mesto, kroz jednu upravu, organizuje i planiranje i izdavanje uslova, lokacijskih dozvola, građevinskih, upotrebnih i tako dalje, i ozakonjenje i građevinske inspekcije i obračun troškova za uređivanje i nedostajeća infrastruktura. Znači, nekoliko stvari koje su ranije bile u različitim upravama i različitim možda gradskim javnim preduzećima, sad su koncentrisane u jednoj upravi. Je li to sad veće opterećenje za vas ili nije? Pa to je za mene i moje saradnike naravno veće opterećenje, ali je za grad mnogo bolje, jer se onda na jednom mestu rešavaju svi problemi, prepoznaje se potreba planiranja, planova za određeni deo grada, zato što su potrebne dozvole, pa se to verovatno blagovremeno sagleda. Dalje, dozvole se izdaju na istom mestu gde se prati i planovi. Ozakonjenje se takođe radi u istoj upravi, što je ranije sve to bilo razdvojeno. I jednostavno mi, da tako kažem, nemamo izgovor za neusaglašene poteze između ranije različitih sekretarijata. Sada ja neću imati izgovor za ono što radim, a možda neko primeti da je neusaglašeno, jer sam ja odgovoran za sve pomalo. Da li su sada svi ljudi iz prethodnih uprava na jednom mestu? Svi su ostali u igri, to hoću da vas pitam. Da, kako da ne. Svi radnici, zaposleni, ne radnici, nego zaposleni su sagledavani. Naravno, naš grad primenjuje humane principe da kada vrši reorganizaciju gradskih službi, a zadnjih godina i po dana je napravljena jedna sveobuhvatna reorganizacija koja daje rezultate, a sve zaposlene sagleda na odgovarajućim mestima u skladu sa njihovom stručnom spremom. A da li su fizički na jednom mestu u smislu prostorije, je li tako? Dobro, mislim, da li svako ostaje na svom radnom mestu iz prethodnih uprava? Ne. Ne? Ne. Dobro. Pa ne, napravi se nova organizaciona šema. Imam utisak gde je došlo do smanjenja rukovodioca srednjeg nivoa. Takođe je došlo do smanjenja rukovodioca najvišeg nivoa načelnika, jer ako je od nekoliko sekretarijata napravljena jedna uprava, bilo je 3-4 sekretara u mojoj oblasti, sad je jedan načelnik. Koliko ćete sada biti efikasniji u praksi? Šta to znači? U primjeni to, kako će sada građani dosete da je to nešto bolje? Pa tako što će na jednom mestu moći da završe ove sve poslove. To je i cilj da se racionalizuje, da ako u istoj upravi dolazi do, recimo, dopisivanja, da tako kažem pod navodnicima, između oblasti tumačenja planova, između informacije o lokaciji, lokacijskih uslova, građevinskih dozvola, upotrebnih dozvola, obračuna naknade za izgradnju, ako se to do sada radilo tako što su se sekretarijati međusobno dopisivali, sada toga nema, sve je to u okviru jedne uprave, pošta ne putuje, tu je sve u okviru organizacije se to reguliše i mogu da kažem da su numerički rezultati mnogo bolji. Recimo, u oblasti ozakonjenja drastično povećan procenat rešenih predmeta, u oblasti planova, ključni planovi su doneti ili će biti doneti ovih dana. Izdavanje lokacijskih uslova i građevinskih dozvola je rešeno još pre nekoliko godina, 2016. Na nivou Republike je uveden CEOP, objedinjena procedura, gde to ide
isključivo elektronski, bez ikakvih papira, i tu postoji jedan drugi kriterijum, ne da smo mi dobro organizovani ili nismo, recimo da jesmo, nego softver koji je centralizovan republički upozorava koliko je referentu i njegovom pretpostavljenom ostalo dana do rešenja predmeta i upozorava ga... Imate rokove za rešenje predmeta. Da, jeste, i to tačno na ekranu se pojavi toliko dana. U svaki predmet stoji još koliko dana je ostalo do njegovog rešavanja. I sada, kada se uđe u crveno, onda je u obavezi neki nadležan da pokreće prekršajne prijave i tako dalje. Tako da je to sve pod mnogo većom kontrolom nego ranije. Jeste li pokrenuli neku prekršajnu prijavu zato što su zaposleni kasnili sa rešavanjem? Ja sam, pošto sam ja pre nekoliko dana tek stupio na dužnost, 15. decembra, ja lično nisam podneo ni jednu. A za prethodnike ne bih govorio. Je ubije neku crveno od zaposlenih? Pa ne, oni, znate šta, oni vode računa, to ih upozori neki dan ranije i to ih upozori da oni imaju pravo da predmet u kome nisu nabavljeni svi potrebni papiri ili nisu priloženi svi prateći dokumenti, jer znači svako projektant i uglavnom investitora preko interneta prilažu odgovarajući delove projekata, saglasnosti geodetskih i tako dalje, imovinskih i to. I ukoliko ranije je referent imao pravo da upozori to koje je tražio zahtev, da mu fali još nekoliko papira ili nekoliko dokumenata. I onda je imao toleranciju od mesec dana, dva i tako dalje, i predmeti su rešavani mesecima. Sada ovaj sistem to ne dozvoljava i referent praktično ima priliku da tom koji nije podneo sve što mora da preduslove, da ga upozori i da ukoliko on ne ispuni te rokove, onda odbija njegov predmet i predmet se uspešno rešava. Naravno da u narednom koraku... A rok beše 28 dana ili ne? Rok je za lokacijske uslove malo duži, za građevinsku dozvolu je drastično kraći, jer je lokacijski uslovi su praktično prepreka koja kada se preskoči, građevinska dozvola se dobija jako efikasno. Izuzetno efikasno se dobija. Za lokacijske uslove... A upotrebna? I upotrebna se jako efekt. Pazite, ako neko ima tehnički pregled objekta pozitivan, pre toga imao građevinsku dozvolu, ako nije odstupio od svega onoga što je trebalo, ona se dobija za par dana. Kao što se i građevinska dozvola dobija za par dana, jer gledajte ovako, ako je sve u redu i ako su projekti u redu. Lokacijski uslovi su najduže traju, 28 dana, zato što u okviru tog procesa naš referent pribavlja uslove nekoliko, pa možda i desetak javnih i komunalnih preduzeća, gradskih i republičkih, i onda od njih zavisi dok ne dobije od njih sve povratne informacije, on to radi elektronski. Ali dok ne dobije informacije svih tih preduzeća, ne može da završi predmet i ne može da obradi predmet. E sad, i ta javna preduzeća, većina su gradska, a neka su republička, kao što distribucija, na primjer, gradska su i vodovod, Naisus i tako dalje, direkcija za izgradnju grada. Toplana. Toplana, obavezna i tako dalje. E, ona su u početku, pre neku godinu, to nisu baš... Verovatno se svi dobro organizovali na početku, međutim sad je to jako uhodano i u okviru svakog od tih preduzeća postoji neka crvena lampica koja se pali referentu koji obrađuje to, tako da i on ima neke svoje unutrašnje rokove i unutrašnje mehanizme i pravo da vam kažem, tu nema probijanja. A je li to znači da je e-uprava zaživela u segmentu građevinarstva, urbanizma? Da, stopostotno zaživela, da, ali samo pazite, ona živi u segmentu informacije lokacije. Informacija o lokaciji nije bitan dokument, to je informacija. Ali važni dokumenti su i najvažniji, lokacijski uslovi, to je najvažniji dokument, građevinska dozvola, upotrebna dozvola, to je zaživalo 100%. Ono što zakonodavac uopšte nije sagledao elektronski je ozakonjenje. I mi sad tu imamo, za razliku od ovih predmeta, koji uopšte nemaju papire, ali uopšte u procesu nema papira, sve je elektronski. Za razliku od toga, ozakonjenje, gde imamo nekoliko desetina hiljada predmeta u Nišu, ono je sve papirno. Tu ne postoji ni jedan dokument koji može da se pribavi elektronski. Zašto? Pa zato što je to iz nekog ranijeg perioda gde su zakoni, kojih je bilo 6 ili 7 u oblasti legalizacije i ozakonjenja, propisivali šta sve treba da se nabavi i sve to što je propisivano je bilo u analognom obliku pisanom. I sada mi, ne samo mi, Niš nije izuzetak, cela Srbija, ona ima, sad ću vam reći, važećih predmeta od 1995. godine. Ali to su
Nisu to predmeti, to su zahtevi. Znači, uvijek je bilo, išlo se na masovnost, da neko ima pravo da podnese zahtev, a da kasnije, nekada kasnije, ne kaže se kada kasnije, priloži odgovarajuću projektnu i katastarsku dokumentaciju. Jel vas dobro razumio, 95. stoje nerešeni zahtevi za ozakonjenje? Ali ne zahtevi, postoje prijave. Znači, gledajte, 95. sam siguran, tad je prvi zakon o ozakonjenju bio, tada ih je bilo 6. Šta znači, podnelo sam zahtev, nije mi rešen slučaj? Ali ne može da vam bude rešen, jer je zakonodavac tada, 95. Dobro. Imao nameru da to bude masovno, liberalno i tako dalje. I predmet znači da neko popuni formular na A4, plati ili ne plati taksu, ja tada nisam radio na tim poslovima, tako da ne znam, plati ili ne plati taksu i on ima predmet. I onda sada u narednih godinu, 2, 3, 20, 30 godina, nije šala, od 95. prošlo 26 godina, da. On onda prilaže uz taj zahtev odgovarajuće projektnu dokumentaciju, elaborate, geodeziju, imovinu. E, ako on to ne uradi, predmet se ne gasi, on i dalje živi, ali je prazan, mi to zovemo prazan predmet. E, znači ima takvih iz 95. Kada bi se neko danas setio da priloži na osnovu toga iz 95. može. A šta je rešenje za taj problem? Dobro, i sad, znači hoću da kažem ovo, zadnji zakoni su bili pre par godine i tako dalje, da ne pričamo sad mnogo o tome, i oni nastavljaju priču o tome da se prizne analogni dokument i u oblasti ozakonjenja to su čitave prostorije, pune arhive sa desetinama hiljada predmeta i tako dalje. Koje treba digitalizovati? Ne. Verovatno, planove, šta treba digitalizovati da... U ozakonjenju nema digitalizacije, tu se izde papir u kome piše da je objekat ozakonjen. Taj papir, on u sebi... A dok dođem do tog papira o ozakonjenju, moram da pribavim svu tu dokumentaciju koja se nalazi u papirnom obliku. Da, ali to se ne pribavlja negdje tamo, nego se naručuje od projektanta koji radi snimak postojećeg objekta, uradi odgovarajuće papire koji su minimalni u tekstualnom i crtačkom obliku, nabavi odgovarajuće dokumente od privatne geodetske firme, sve su privatne, koje predstavlja geodetski snimak, iz katastra odgovarajuće reši imovinu i to je to. A gde zapne onda, kad tako kažete, to tako lako deluje za nedelju dana gotov posao? Ljudi su bili nezainteresovani, ljudi su bili nezainteresovani. Neki su bili, hiljade i hiljade su rešeni. Znači, neko je nezainteresovan i što je najveći problem je, kod tih zakona nikad nije bilo rokova, nego je uvek određen zakon i rok za prijavu. I rok do tada i tada treba prijaviti objekat na tom A4 formularu. A niko nikada nije rekao da u tom roku treba rešiti. Međutim, mi smo sada u situaciji da jako puno razloga imaju građani da rešavaju konačno te predmete, jer im to daje niz nekih, neću reći beneficija, nego elementarnih stvari koje omogućavaju da oni budu legalni. Znači, za svako nasledstvo je veoma važno da je objekat uknjižen, da je legalan i tako dalje. I onda nasledstvo bezbolno, tako reći. Za bilo kakvu transakciju novčanu, prodaju i tako dalje, je veoma važno da je to... I ovaj pilot projekat koji se ticao dobijanja novca i pomoći države za energijsku efikasnost, samo objekti koji su bili legalni i ozakonjeni. Dalje, verovali ne, u prvih nekoliko zakona o ozakonjenju nije bio uslov da objekat bude ozakonjen da bi se priključio na vodu i struju. Recimo, to je i kanalizaciju, naravno, u prvih nekoliko zakona. Što bi bilo najlogičnije da bude ozakonjen. I onda čak postoje zakon u kome tamo negde 2000-ih, koji je rekao ovako, da svaki objekat koji u postupku ozakonjenja, tada se zvala legalizacija, da može se priključiti na vodu i struju. I onda su ljudima je bilo dovoljno da samo popuni formular, on je u postupku i priključi se. Sada je to nemoguće. Sada je nemoguće u komunalnim organizacijama priključiti na infrastrukturu objekat koji nije legalizovan. Ko je bio tada na dobitku, osim kad se takve stvari rešavaju u vreme izbornih kampanja? Svi su bili na gubitku. Čak i građani su bili na gubitku jer se njima činilo da su rešili svoj problem, a nisu ga rešili. Znači, trajno rešenje je da svako od nas bude uknjižen, prepoznato u katastru, da bude vlasnik uknjiženog objekta koji dalje može se nasleđuje, prodaje i tako dalje, da ima jednu bezbednost, da je imovinski rešio, da je svojim naslednicima ostavio. Mi imamo situaciju da... A kad ste rekli samo da vas zadržim na trenutak pre reklama o zakonjenje, da je tu ima pomaka pozitivnih u praksi, to znači šta? Ja sam zatekao situaciju da se daleko veći broj, evo ja recimo sada potpisujem i te predmete, da pošto sam isto nekada potpisivo, da sada dnevno potpišem daleko veći broj predmeta iz zakonjenja nego što je to ranije bio slučaj, tako da sam to ovako odmah primetio ovako bez brojanja, bez numeričkih podataka, je to tačno.
To znači da smo se mi kao pojedinci više angažovali ili da sistem bolje funkcioniše ili jedno i drugo? Pa ne, postoje niz stvari koje motivišu upravo građane. Upravo ovo što ste rekli sada. Građani su shvatili da je dobro da to urade, jer gledajte šta je interesantno. Ja gledam strukturu tih ljudi koji dolaze, to su uglavnom stariji ljudi. I neka njihova priča je da oni žele, oni su to sazidali divlje pre 30 godina, i oni žele da svojim potomcima, sada kad su u penziji, imaju puno vremena, žele da to raspetljuju, znaju da je to jedna komplikovana procedura, i žele da to raspetljuju i da svojim naslednicima ostave čisto knjiženi objekat, i to je jako lepa i pozitivna namera ljudska. A mislimo kratko na reklame, EPP blok, pa se vraćamo u studiju, nastavljamo razgovor sa našim gostom. Vratit ćemo se mi na ovu priču kako će izgledati grad u 2022. koji su najvažniji infrastrukturni projekti. Šta je bilo najvažnije u ovoj 21. pre toga reklame, pa smo ponovo u studiju. Urbanistička slika grada Niša u 2021. i 2022. Naši vaš gost Miroljub Stanković, načelnik uprave za građevinarstvo grada Niša. Koje su investicije sad u ovoj 2022. ili šta je početo u 2021. kraj godine pa ste preuzeli tu funkciju? Koliko možemo da vidimo šta je urađeno? Samo da kada nešto, kad su investicije u pitanju, u gradu je ključna institucija Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj. To je prva i najvažnija, a druga po važnosti, ali isto veoma važna, je javno preduzeće i Direkcija za izgradnju grada. Naravno, preduslov je planovi koje radi javno preduzeće Zavod za urbanizam i ostala javna komunalna preduzeća, svako u svom segmentu. Ali mi iz Uprave za građevinarstvo imamo zadatak da pratimo te službe u smislu izdavanja odgovarajućih uslova, dozvola, prijema, i tako dalje, stvaranja planskog osnova. Znači, to je naše. Ima puno planova za narednu godinu. Šta je najkomplikovanije sad? Pa ovako, za narednu godinu, pre svega mogu da kažem ovako, da najavim, da je preksutra sednica Skupštine grada, na kojoj je već u dnevni red uvršćen program uređivanja građevinskog zemljišta. To je program koji se svake godine donosi i koji u sebi sadrži dve osnovne komponente. Ranije smo to zvali kapitalni deo i ovaj lokalni opštinski deo. I sada je to na neki način možda u drugačijoj formi prisutno. Kad kažemo kapitalni deo, tu se nalazi niz gradskih stvari koji predstavljaju važnu investiciju koja je od interesa za ceo grad, bez obzira na opštinu i van teritorije opština. I takvih stvari ima u različitim oblastima, i kad je u pitanju saobraćaj, životna sredina. Kad kažemo životnu sredinu, tu su i prečišćivači i kolektori, sve to. Sve to neki preduslov za životnu sredinu. Tu je naša niška deponija, tu i buduća regionalna deponija. Sve su to preduslovi za ono što pričamo da je potrebno obratiti pažnju na životnu sredinu. Ta životna sredina, ako stvorimo uslove da to prečišćavanje, ispuštenje u vazduh... Dobro, ja znam da je to sad aktualno, ali mi nemamo previše vremena da se bavimo mnogo ni ekologijom. Životna sredina je i povećanje procenta toplifikacije grada i gasifikacije. To je životna, jer to drastično utiče na povećanje. Dobro, ali ja samo hoću ovo da kažem. Osim tog kapitalnog dela gde su bulevari i tako dalje, vodotokovi, u programu uređivanja građevinskog zemljišta, nalazi se jedan veoma važan deo koji je našim sugrađanima interesantniji, a koji je manje ambiciozan, ali njima je to od životne važnosti. A to je lokalne ulice po opštinama, vodovodi i kanalizacije. To je najvažnije. I sada u tom delu imamo za svaku od pet gradskih opština spisak ulica. Do tog spiska zadnje godinu dana, pre godinu dana, uspešno urađena proba, i ove godine se to ponavlja, a to je da same opštine daju prioritete opštine, gradske opštine, koje poznaju probleme na svojoj teritoriji, koje znaju, imaju dnevni kontakt sa građanima, da one gradu saopšte koje su te prioritetne ulice koje su važne. I mi smo ove godine svedoci da je puno toga napravljeno upravo na pre godinu dana identifikovanim prioritetima od strane gradskih opština, koje je grad s poštovanjem uneo u program za 2021. godinu. Koliko je realizovano od toga što je uneto u plan 2021. Jako puno. Izveštaj će doći tek posle nove godine. Ja mogu da kažem da jako puno... Pa po mom utisku, mi smo u planiranju zavodu i ovde u upravi obradili, da kažem, odgovarajuće dozvole, planove za sve ono što je bilo u programu, i direkcija se trudila da
da sve to počne ili završi neke stvari. U procentima 50, 70, 90%. Dozvolite mi da se ne izjašnjam, pošto sam tek nekoliko dana, nije fair da pogrešim. To je krupna reč reći da je nešto toliko procenta, a nemam numerički, trebao bi da ih imam. Ono što je meni važno je da je u oblasti vodosnabdevanja, kanalisanja i izgradnje ulica jako puno urađeno. Ono što je na neki način prenosim, tu su neka gradilišta koje su već ili završene ili tako reći, završeno ili vremenski uslovi. Kad kažete puno urađeno, otprilike... Puno u skladu sa programom, da. E, ono što se prenosi u narednu godinu, a što ja očekujem i svi očekujemo da bude neposredno posle nove godine, to su dva važna obdaništa, jedno je u Brzom Brodu, koje je tako reći završeno, tako reći, ono ima rok od januara meseca, direkcija je saopštila da će taj rok biti ispoštovan. I drugo obdanište, takođe jedno važno prigradsko naselje, to je naselje 9. maj, koje je imao temelja, kao i Brzi Brod koji je na mesto stare škole napravljeno obdanište, veliko, ambiciozno, tako i ovo obdanište u naselju 9. maj koje je pri kraju. A kako se zastupaju opštine? Da li svaka podjednako? Da li spram budžeta? Da li spram potreba? Govorite o ulicama i to. Postoji neka kvota da svaka opština ima pravo na toliko ulica, što ja nisam prošle godine učestvovao u tome, ali znam sigurno da je postojao neki princip, a što se tiče gradskih investicija, tu se ne obraća pažnju na teritoriju, na površinu opštine. Nego na prioritete? Ne, prioriteti po opštinama su za ulice, vodovode i kanalizacije, za ove lokalne, da. I tu ima kvota neka koja postoji. Ona je obično najniža za gradsku opštinu Medijana, jer je Medijana najopremljenija komunalna opština. Tu uvek ima u naselju Brzi Brod, jel tako, uvek ima nečega što je važno i prioritetno, inače samo gradsko područje je u redu. Ostale opštine, pre svega one koje su najveće, a to su Palilula, Crveni Krst i Pantelej, su jako aktuelne. Najveći problemi su u Palilili koji je najkomplikovanije kad je reljef u pitanju. Crveni Krst nam je prilično ravan, Pantelej je prilično ravan, ali Palilula ima niz problema. Gde su najveći problemi trenutno u Palilili? Ali gde? Šta su problemi? Pa recimo problemi sa atmosferskom vodom. Jednostavno kad vidite kad je provala oblaka, ona čuvena Vrbarska ulica gde grad se trudi da reši trajno te probleme, trajno će biti rešeni kad se napravi atmosferska kanalizacija. To će biti kad? Pa radi se na stvaranju preduslov, to je neverovatna investicija. Šta znači? To je tako politički odgovor. To znači da treba napraviti impresivne kolektore koji odvode tu vodu u Nišavu. To svi znamo da treba napraviti, ali kako dođemo do njih? Pa to je velika investicija i ja ne bih sada mogu da kažem kako, ali znam da se... Jel može država da pomogne? Postoje neki projekti da uzmemo novac od države? Ovako, nama država pomaže. Država nam pomaže, evo, na primjer, jedna najvažnija stvar od 50 miliona evra, evo da kažem ja neku cifru. A to je prečišćivač otpadnih voda Ciganski ključ. Znači, tu je država pomogla da se kandidujemo za evropska sredstva, Evropa puno polaže na zaštitu životne sredine, mi ne možemo se kandidujemo bez podrške države. I grad Niš je grad koji je najdalje otišao u tom pravcu, svi projekti su urađeni, tako reći, većina dozvole je dobijena i tako dalje, i to je veoma izvesno da će u narednom periodu biti, a to je strateška, neverovatna stvar. Isto tako država nam pomaže da opet od evropskih sredstava i republičkih se izmesti ta pruga koja predstavlja glavni problem. Ta priprema koja traje godinama je pri kraju. Dozvole su, projekti i tako dalje, sve je to na vidiku da krene ta izgradnja. Dalje, nama je samo ove godine država pomogla za 6 veoma važnih putnih pravaca u prigradskom području koji su istinski završeni ove godine. Znači, put od Donje Vrežine do Malče, od nekoliko kilometra, je u ovoj godini završen, realizovan. Put od Vele Polja do Kravlja, gore u severnom delu, povezuje neka naselja gde autobus je teško prolazio, od nekoliko kilometra je urađen. Put od Ravnog Dola do Ostrovice, kao na prvi pogled nevažan, praktično od Niševa, ne samo Ostrovica, selo koje je gore i dole, nego kompletan taj put od nekoliko kilometra, ja sam išao na teren sa ekipom, to je nekoliko desetina godina kako se nije tamo ulagalo. E sad je to, zahvaljujući državi, gradonačelnica se trudila da za 6 tih projekata obezbedi republička sredstva i to je zaista realizovano. Još jedna stvar koja nije završena, ali vidio je se kraj,
Dobro. To je završetak biciklističke staze od naselja Brzi Brod ili Suvidosa sa druge strane do Niške banje. To je nešto što je, znači, pazite, mi godinama ili deceniju već radimo, imamo priču. Dobro, staza ima do Brzog Broda. Da, ali ako nam je cilj Niška banja. Jasno, naravno. Evo sad je tu, ako se ne varam, kilometri 400, to je pri kraju. Ko prođe tamo, vidit će da je to istina. Oni su bazični deo vezano za kanalizaciju uradili, to je ono što se ne vidi, a što je zaista urađeno. Izmestili nekoliko desetina bandera, stubova raznih kablova i tako dalje. Izmestili ste te trase i višnjake rade i sad će zavisno od vremenskih uslova to da se pojavi. I to u 2022. možemo da računamo da će biti završen posao? Ne, to je sada pri kraju. Do kraja ove godine? Ne može da bude do kraja ove godine. Ali vidi se kraj, razumete? A u 2022. možemo da računamo? Kako da ne, početkom. Početkom vidi se kraj. Znači, to. I sve to, evo kad smo pomenuli Nišku banju. Znači, mi ćemo ostvariti cilj da dođemo biciklom do Niške banje, pošto je Niška kotlina ravna i sad je zaista šteta da nije postojala... Biciklom u akvapark na leto. E, upravo u akvapark. E, što se tiče akvaparka, ovih dana, pre par nedelje, je izabran izvođač radova. Prethodno je urađen urbanistički, pre svega, urbanistički projekat, to se nada da bi u nekoj drugoj ulozi. Mi smo za taj urbanistički projekat na salonu urbanizma 8. novembra ove godine dobili prvu nagradu u kategoriji urbanističkih projekta. Koleginica arhitekta Aleksandra Milošević, koja je to radila. Za akvaparku Niškoj banji. Jer se vrednuje i stručni doprinos struci i važnost investicije. Nama je taj akvapark nešto što očekujemo da preporodi Nišku banju. O čemu se razlikuje taj projekat pa ste dobili nagradu? Šta će biti specifično? Ne, on je kvalitetno urađen i značajan je za lokalnu sredinu. To su bile i parametri. To su bili parametri prilikom odlučivanja. Ja mogu da kažem da neposredno pored akvaparka imamo već urađenu urbanistički projekat i urađenu projektnu dokumentaciju za Expo centar koji predstavlja jedan poslovni centar Niša i Niške banje. Niškoj banje želimo da damo neke sadržaje, da bude atraktivnija. U okviru akvaparka postoji trenutno interesovanje vlasnika, raznih vlasnika, susjednih parcela, plus i grad ima tamo prazan prostor gde može da uključi neki hotel koji želi da pravi dole hotela, ne gore se rekonstruiše, dole, i da ja tvrdim da će akvapark predstavljati podsticaj za one koji žele da ulažu u tom delu grada, jer mi tu imamo 20 hektara, a mi sa akvaparkom opterećujemo u pozitivnom smislu samo 5 i nešto hektara. Samo da podsjetimo, radovi na izgradnji kreću kada je, rok za završetak je... Ja sam vidio dokumentaciju, znači, izabran je izvođač, projekti postoje, dozvole postoje, znači, ne znam njihovu dinamiku, ali očekujemo u narednih par meseci početak radova. Samo da vas vratim na onu prugu, moram to još da vas vratim. To često pitaju gledaoci, evo već nekoliko godina pričamo o izmeštanju pruge iz grada. Da li izmeštanje pruge iz grada znači da više neće postojati šine, da neće postojati ovi pragovi, da će taj deo biti, ne znam, zelena površina, kako god, ili će ipak postojati... Ne, to će biti veoma najvažniji gradski bulevar. Ne, vozne. Znači neće postojati uopšte fizički ni šine ni pruge. Pruga ne. Pruga ne, ali bit će bulevar, bit će saobraćen. Znači, taj koridor bit će najznačajnija saobraćajnica. Bitno da ne bude voza. Ne, voza ne može da bude. Ali možda bude, sad ja sam diplomatski teo da vam odgovorim, da kažem, nisam teo da odgovorim, neće biti šina. Ne znamo da li će biti šina, ali možda to budu tramvajske šine. Znači, ta priča Niš, tramvaj, ovo. Ali, pazite, to još nije na stručnom rukovodstvu grada, nije razrešeno, mi jedva čekamo taj trenutak da od... Napravimo taj južni bulevar koji je 10 kilometara i da u njemu, u njegovom profilu bude nečeg što je tranzitno važno, što će rasteretiti i Voždovu ulicu i Nikole Pašića i Dušanovu i druge neke ulice, jer će to biti glavni tranzit. E sada, tu postoje ideje koje su vredne pažnje, da li će to biti tramvaj ili ne, ali ja ne bih o tome pričao. Kad bude bilo vreme, bitno je samo da ne... To nije trenutak i nije... Da neće biti voza, to je ne... A kad već pričate o rasterećenju, Somborski bulevar je... i rasteretio saobraćaj ovamo ka centru grada, ali je poprilično velika gužva jer je Pantelej, svedoci smo, deo grada koji se najviše gradi. Da li će biti, jel se stalo sa izgradnjom Somborskog bulevara? Nije se stalo, ali samo u prvoj polovini rečenice moram da kažem kao kraj priče o Niškoj banji. Upravo predstoji od republičkih sredstava izgradnja od Malčanske petlje do Proseka, veoma važne veze koja će omogućiti da se Niška banja priključi na autoput u najbližoj tačke, to je Malčanska petlja. Tako da i oni koji idu iz pravca Zaječara, Knjaževca, da
uđu na regionalni put koji ide kroz Sićevačku klisuru, a da ne dođu u grad Niš i na taj način da ne idu kroz grad Niš da bi prošli. To je isto vezano za opštinu Pantelej. Ključni problem opštine Pantelej, a bit će dva napretka u narednim godinama, jedna je izgradnja kontinuirane saobraćajnice uz reku Nišovu. Mi imamo nju od Banovine, pa idemo onaj podvožnjak, pa i tako dalje, pa dođemo do mosta u Vojvode Mišić i tako dalje. To je sve urađeno pre 10 godina i značajno je poboljšalo tu alternativu. Mi sad imamo planski mogućnost da ta saobraćajnica koja je brza, laka, nema semafora, nema ljudi, da ona izađe skroz do Proleterske i do bulevara Medijana. Prostor, prazan prostor za to postoji i u narednim godinama će se raditi na tom. Recimo, iza Niteksa ima između Niteksa, bivšeg Niteksa i Nišave, prazan prostor gde će proći gradska ulica. Znate, neće se stati kod mosta. Ako ne naletite na neko arheološko nalazište. E sad, zašto to pričam? Ja bih volao da nađemo nešto nevjerojatno vredno. To bi bilo da. A da ja vas vratim na ovaj Somborski. Somborski bulevar, u pravu ste. Ali ovo je isto deo te priče. Znači, mi sad imamo usko grlo, most, Jagodin-Malski most, i svako ko iz Durlana ide prema gradu mora tu da prođe. Bilo da ide prema Banovini, opet tu mora da prođe. E sada, kada prosečemo, probijemo Somborski bulevar, onda ćemo potpuno destimulisati kretanje kroz centar grada i onda će ceo to naselje Durlan od Matejevačke petlje kroz Somborski bulevar, pored crkve, izaći na naselje, buduće naselje Ardija, za koje su projekti urađeni, urbanički projekti usvojeni, projektna dokumentacija urađena, za koje je jesenas završeno razminiravanje. Znači, moram to da kažem, bio sam prisutan. Znači, bila je jedna ozbiljna ekipa i znači, baš su bili ovako, ostavili ozbiljen utisak na sve nas koji smo bili na početku tih radova. Oni su kompletno to područje proverili, razminirali i tako da je. To su profesionalci. E sad, zašto je to bitno? Zato što bez razminiravanja tog vojnog poligona od 30 hektara nema izgradnje Somborskog bulevara i nema izgradnje ovih blokova gde će biti stanovi za radnike bezbednosti i druge neke strukture koje su važne. E, mi sad imamo još jednu arheološku istraživanje koje će biti neposredno oči radova, plus radovi koji će pratiti arheologija online. Znači, u toku radova iskopa će biti arheologa i mi ćemo tamo dobiti jedno prelepo naselje, novo plansko naselje i dobit ćemo Somborski bulevar koji spaja Kosovke devojke od crkve do kružnog toka Heroja sa Košara. I onda će oni koji su pričali o nepotrebnom bulevaru Heroja sa Košara shvatiti koliko je on važan da se preko Somborskog bulevara, od Stop Shopa preko bulevara Medijana do Somborskog bulevara, preko te crkve do Heroja sa Košara, izađe na 12. februar i onda ide prema aerodromu, prema Beogradu i tako dalje. Imam dakle još jedno par pitanja. Gornja Matejevačka ulica. Postoji neka ulica koja prolazi kroz dvorište? Da. Kako je to moguće? Gornja Matejevačka je severno od Dobro, stignite do dvorišta, kako su nam objasnili ti gledoci, ja prošla, nisam zaista, ne znam, a vi verovatno znate šta je problem sa dvorištem. Kako da ne, ako treba reći ću, vlasnica dvorišta je gospođa Slavka, čuvena, svima nama koji smo iz ove oblasti, bila stranka. Koja nije htjela da potpiše papire. Ona je, nažalost, preminula, a njoj su uzeli od dvorišta za prosecanje ulice Vase Pelagić. Ona je na Rasnici bila. I kad je prosecana ulica Vase Pelagić, to je jedna manje važna ulica, ali važna za te koji tamo žive. Onda je neko obećao da dozvoli da se uzme zbog Vase Pelagića, a da će ostati ovu u Gornjoj Matejevačkoj. I ona je onda bila uporna celog života i nije davala to. I dan danas postoji ograđeno dvorište koje predstavlja diskontinuitet u Gornjoj Matejevačkoj ulici. Kažu gledaoci, ja kažem, videla nisam, ne znam kako izgleda, kažu, mora se zaobići dvorište. A koliko vama pravi problem, dakle, u toj Gornjoj Matejevačkoj ulici, imali smo mi i proteste stanara prošle godine, smete im grada, smete im drvo. Ali ne u Gornjoj Matejevačkoj, nego u Studeničkoj. U Studeničkoj, dobro. Da, tako je, pratio sam na to intenzivno, jer to mi je važno za odlučivanje bilo kako. Ja sam dobila zgradu, sad mi je super, sad ne treba druga zgrada da mi zakloni zalazak sunca. Građani su bili u pravu. Previše, znači svi smo svedoci da je u Studeničkoj ulici prevelika koncentracija zgrada. Do te koncentracije je došlo zbog jednog
propisa koji na republičkom nivou da svako na 600 kvadrata može da zida kolektivnu zgradu. I onda su ti investitori kupovali njive. Zar nemate urbanistički plan grada Niša za taj deo grada? Jeste, ali plan se radi za ulice, a između tih ulica je svako ko ima 600 kvadrata, on može da dobije dozvolu. Takav je princip uveden kroz propise, znate. I onda su oni dobijali za čudne oblike parcela, su dobijali dozvole i mi onda imamo bliske zgrade i tako dalje. Znači, ovaj protest koji je bio protest naših, kako da kažem, veoma korektnih i cenjenih sugrađana. Ja sam išao da vidim kako to izgleda i video sam jednu urbanu strukturu koja na jedan miran, dostojanstven način ukazuje na svoje probleme i želje. Gradonačelnica koja je tada bila možda na početku mandata je prepoznala to, išla, razgovarala i postignut je kompromis da je neka zgrada koja je trebala da bude pravljena na veoma lošem mestu, u kompromisu sa tim investitorom, njemu je data pomoć da tu investiciju stvari na nekoj drugoj lokaciji koja je manje bitna, manje važna, a na toj lokaciji gde su građani ukazali da im treba nešto drugo će biti obdanište za stotinak deteta i parkić, promenada, zato što su tako građani želi. I to je provučeno kroz planove urbanističke, provučeno. E to, to je zapravo pitanje. Projekti obdaništa su došli do kraja. Trenutno se u gradu sprema 5 ili 6 lokacija za obdaništa, koja, veoma interesantno, koja će predstaviti donacije. Ne bih sada rekao, znam ja neke donatore, ali donatori koji su republički jaki, jedan je svetski. Dobro, znamo za Novaka Đokovića. E pa dobro, to ste vi rekli. Oni žele da to urade. Koji interes ima Novak Đoković da otvori vrtić ovde? Ne znam, ali on je već to uradio i dokazao kroz obdanište u Medoševcu. On je pre nekoliko godina finansirao i izgradio obdanište u Medoševcu za jedno prigradsko naselje i setimo se samo da je u hali Čajer igran Davis Cup, da je Novak Đoković učestvovao u tome i da je otišao lično u Medoševac i otvorio to obdanište. Ja se toga sećam, mene je to impresioniralo. Tako da ja verujem da će i sada on biti od reči. Pre nekoliko dana Jelena Đoković je bila gost naše grada i to je ozbiljna priča. Pre reklama, šta ćemo sa Slavkinim dvorištem? Jel ostaje takvo kako jeste ili... Pa ja se nadam, to je imovinski problem, to je jedan preostali deo dvorišta, ali tu saobraćaj funkcioniše. Jeste funkcionalno nezgodno, ali funkcioniše. Nije prekinuto. Kao diplomatski odgovor. Pa više je sada ostao kao estetski problem, jer su napravili krivinu koja zaobilazi to dvorište čuveno. Idemo kratko na reklame. Drugi blok, vraćamo se u studio i završavamo razgovor sa našim gostom. Treći deo gradskih priča, urbanistička slika grada Niša u 2022. Čuli ste šta su bile kritične tačke, šta nas čeka u godini koja je pred nama. Miroljub Stanković, načelnik uprave za građevinarstvo grada Niša. Da vas vratim na kraju, na neki početak, a to je gradski trg o kome se puno pričalo dok je bio građen. Most smo dobili konačno, pretpostavljam da smo očekivali malo više svetla na trgu, ali dobro, pretpostavljam da je to nešto što može da se reši. To je najlakše rešio, ja očekujem da će to biti pojačano. Jel se razmišlja u tom pravcu da će biti pojačano svetlo? Da, to će Direkcija izgradnje grada koja brine o svemu tome, će sigurno uraditi nešto da se pojača to osvetljenje. Trg sad jako lepo izgleda, taj prostor ispred kabineta gradonačelnice, to je ranije bilo mračno. Pa jeste, ali dodati su dva kandelabra. Vjerojatno ste videli odmah iza onih polukružnih klupica, sad je to malo drugačije. To je važno jer nama u narednim danima predstoji niz događaja na trgu i zbog ove korona situacije, a ja mogu da kažem da je nas ta korona naterala da malo više obratimo pažnju na otvorene javne prostore. Evo, na primjer, mi smo tog 8. novembra imali Svetski dan urbanizma, da je 200 urbanista iz cele Srbije došlo u Niš i mi smo, za razliku svih ranijih godina, 20 godina u Nišu, 30 u Srbiji, ovo je bio 30. salon, imali otvaranje salona i dodelu nagrade i ceo program u amfiteatru na Keju po veoma hladnom vremenu, ali ideja, prošle godine je taj salon bio online i to ja ne priznajem. A mi smo mislili, bolje na hladnom vremenu da bude. I pun pogodak je. Znači, svi su rekli da je to ali. E sada, zašto pravim uvod? Zato što mi na ovom našem
drastično povećenom trgu. Ranije nam je trg bio samo oko spomenika i oko robne kuće. Mi smo sad, jer odmah prema Niševi je bio parking, pa ispred gradonačelnicine, ispred kuće gradonačelnika je bio parking, pa je 7. juli bila ulica za parkiranje, pa je oficijski dom bio razdvojen od toga. Mi sad imamo, zahvaljujući završetku trga u ovoj godini, mi sad imamo jedan nekoliko puta povećanu površinu u hektarima pod trgom. Znači, površine popločene su ogromne, parkovske površine su takođe čak i veće i više ima drveće i tako dalje, ali su staze sređene. I mi sad imamo da se... Tu moram da stanem. Aha. Dakle, postoji jedan deo staza tamo uz kej koji nisu sređene. Da, dve staze su pod starim, da, pod starim pločama. Stari. Da li postoji plan da jeste, se to nekako uniformiš? To će sigurno naredni godin. Ali gledajte sada, mi smo imali, taj deo je imao stare ploče. A ovaj ovamo deo parka nije imao ništa. I bilo je veoma, bilo je blato, tako reći. Sada delo je skroz drugačije. I onda je, kada se pravila kalkulacija šta treba, šta ne treba, šta je prioritet, onda je sređen taj deo parka i to je najlepši park u Nišu, a verovatno i mnogo šire. E, ove pločice, ploče, će biti zamenjen u narednom periodu, to je bilo čisto tehničko pitanje. Bilo bi lepo jer se vidi razlika. Isto tako, ali mi glavno sada imamo da se trg završava kod oficijskog doma. To je naša ciljna tačka. E, i još samo da kažem nešto što je na internetu bilo pitanje, kada će da bude sređen trg levo od Nišave gledajući prema tvrđavi. I to je u programu. Samo što je to opet jedna investicija koja će doći na red. Mi smo, taj deo je nekada davno sređen bio. I on je sada prevaziđeno, estetski uređenje. Ali zato ovaj desni deo, mi sad više nemamo parkiranje uopšte. I sad, da kažem nešto, mi sada uskoro, u narednim danima, imamo niz dešavanja, ima program je objavljen na internetu, oko nove godine, gde će sve da se dešava na otvorenom prostoru, bez obzira na loše vremenske uslove, bolje da budemo na otvorenom, da se družimo i srećemo, nego da uopšte nema toga. Nemamo još mnogo vremena i vi imate obaveze, parkovi, to su... Tako da je trg naš, mislim da je ovih pola godina od kada je on završen. Setimo se samo da je gradonačnica... Pa sve je puno tamo, čitamo gledajte, sve je bilo puno. Gradonačnica je imala neki rok, 1. avgust, koji je bio zasnovan na tome da mora da bude most i trg završen pre Nišvili, pre Filmski sud. To je urađeno. I od tada sam ja svedok niza turističkih manifestacija koje je organizovao TON, imao je negde oktobra, sajam turizma je bio. Jeste, ali da vas vratim ja na parkove, to je bitna stavka o kojoj se pričalo prethodnih dana i oko usvajanja budžeta i planovi grada, razvoja grada u narednoj godini i u narednim godinama. Imamo obećanje da će biti sređen pre svega Čajer. Kako će izgledati Čajer? Čajer je srce grada, Nišlije sede u Čajeru, leti, zimi, stalno je park pun. Šta se novo planira za Čajer? Pa, ja se nadam da neće baš mnogo da se planira, nego da se sedi ono što imamo. Znači, to je cilj da sačuvamo Čajer. U Čajeru će pre svega da se gradi zapadna tribina stadiona, da se taj kompleks završi. Ostale stvari, ranije godina je nešto sređivano, menjeno je drveće, uklanjeno je, dotrajalo i tako dalje. To je jedna kontinuirana aktivnost IKP Medijane. Oni to redovno rade i to ne rade naglo, nego postepeno, što je lepo. Tako da... Znači, sigurno će biti i ove godine, u iduće godine, u tom pravcu nečega. Ono što je bitno je da se sad ide na to da se bulevari oplemene drvoredima, da se biciklističke staze prave u zoni bulevara, da se neke nove parkovske površine unutar neke buduće izgradnje stambene formiraju. Eto, to su neki cilj. Najveći planovi se naredno godine. Znam da žurite, da imate posla. Vidjet ćemo se naravno i u godini koja je pred nama. Srećno na novoj funkciji. Hvala i vam. Kad vam svoje pozicije poželimo sreću, znači bit će sve u redu. Pa dobro, hvala. Ja sam uvek otvoren za saradnju sa medijima i zato me i pozivaju i eto, valjda ću imati šta da kažem u narednoj godini. Vidimo se mi. Da kažem, kao što me vi pitate, da li je to napravljeno i da li je to završeno. Jer ova moja priča bit će, to je... Lepo, ali... Dobro, tek ste seli u fotelju. Ne, ja ne pričam u mojoj aktivi, ne, nisam ja tu, ja sam deo jedne mnogo velike ekipe. Ali ja samo hoću da kažem da sam ja i večeras u ovom razgovoru ukazao na neke stvari koje su zaista urađene u toku ove godine i koje sugrađeni vide. Miroljub Stanković, načelnik Uprave za građevinarstvo grada Niša, znači vaš gost, hvala još jednom na vremenu koje ste posvetili našim gledocima. Srećno u novoj 2022. I mogu samo da kažem da ste vi... prva televizija i prva voditeljica koja me je pozvala
nekako se meni desilo da u nekim tim mojim prelomnim trenucima, kada menjam neke svoje funkcije, vi nekako me sagledate prvi ili zadnji da prethodim funkciji ili prvi na novoj. Da, to sam pitala na početku. Tako da ovaj, nije me to iznenadio taj poziv. E pa dobro, neki se srećem svakako sa naše strane. Jer evo recimo, samo da vam kažem nešto, mislim da je bio 18. oktobar 2017. godine. Vi ste nedelju dana ranije zakazali sastanak sa nam, za gostovanje sa mnom, a onda se slučajno desilo da je tog datuma 18. oktobra održana sednica Skupštine koja me imenovala na funkciju direktora Zavoda za urbanizam. Ali vi to niste znali kad ste zakazivali, a onda sam ja gostovao kod vas to veče u danu Skupštine kao gost sa aktualnog dešavanja. Tako da, ništa nije slučajno. To je sudbina, da. Hvala puno još jednom na vremenu koje ste nam posvetili. Prijatno. Sve što ste propustili potražite na našem sajtu tvzonaplus.rs, to vi znate, sajt, to je sajt, Facebook, Twitter, YouTube, pratite nas i na YouTube-u, budite naš redovan pratilac. Više od 6.500 pratilaca imamo u ovom trenutku. Za novu godinu spremamo iznenađenja o tome narednih dana u našim informativnim emisijama. Ostanite odgovorni, ostanite u Zonu Plus. Svako dobro i prijatno.